Уф, притиск. Финали светског првенства на Новом Зеланду. Са Бабићем. Јовančић. Па нисам имао пуно бламова. Можда када сам при излазку се саплео и скоро пао. Док сам играо за Бордо са Балотелијом. Супић. Милијаше. У колима сам слушао... Уф. Београдски синдикат. Смајли они што се смеје, као да плачу од смеха. Nijednog. Što brzo planem. Pa zimske sportove, alpsko skijanje i tako to nešto. Istoriju. Jaku četvorku. Pa ajde da kažemo pečenje. Da sam nevidljiv. Na mali futbal. Jovančić, Marin, Bakula. I ja da budem četvrti. Escape room. Pa ne jedem puno pljeskavicu, ali kada jedem kupus i kečup. Sa hladnim. Odmor na moru.